Nije li pomalo smešno to koliko visina utiče na tvoj život i na čitavo tvoje iskustvo postojanja, kao utiče na baš mnogo stvari. Utiče na samopouzdanje, na ljubav, na odnose sa prijateljima, čak i na uspeh u karijeri nekad. I dozvolite mi da kažem par stvari na ovu temu kao devojka koja je visoka 185. Pre svega da kažem, za sve moje tall queens, prelepe ste, ženstvene ste i imate moć kakve verovatno niste ni svesne. Ja sam imala tu sreću da odrastem u porodici sa toliko mnogo ljubavi. Meni su moji roditelji ceo život govorili da sam najlepša, najzgodnija, najpametnija, da sam savršena baš takva kakva jesam i to je toliko važno. Ja sam mojim roditeljima prezahvalna na takvom odrastanju jer su mi od malih nogu ulili baš mnogo samopouzdanja. Sećam se da sam imala malo poljuljano samopouzdanje tokom tinejdžerskih godina, ali kontam da je to normalno kao ko nije. Uvek sam govorila da su tinejdžerske godine vaše najružnije godine i sve postane mnogo lakše u 20. i 30. Sad, videla sam da su ovde na TikToku neke visoke devojke delile svoje iskustva sa drugim devojkama koje pokušavaju da ih spuste na način da naprave od njih neka mitološka bića, neke divove, da ih učine manje ženstvenim pred drugima, sa nekim glupim komentarima na račun njihove visine. Ja ne mogu baš da kažem da sam imala takvo iskustvo sa mojim prijateljima ili sa neprijateljima, što god. Valjda je moj stav uvek odavao takvu energiju da ne možeš baš tako sa mnom. Tako da je to jako važna lekcija da ima dosta toga i u stavu. Kada volite sebe, niko drugi ne može da kaže nešto što će to da vam oduzme. Takođe, verovatno je taj moj stav da moja visina nije mana uticao na to da ja nikada nisam imala manjak samopouzdanja u prisustvu momaka, već je problem naći nekoga ko je dovoljno visok, a da istovremeno ispunjava i neke druge kriterijume da mi se svidi. I mislim da momcima zapravo imponuje kada vide da se svide nekoj visokoj devojci. Zato što se njima podsvesno signalizira kada vide visoku devojku, aha, ona mora da ima visoke kriterijume i onda ako sam joj se ja svideo, onda je to ekstra. Imam još mnogo toga da kažem na ovu temu, tako da ako je ovo nešto što vas zanima, pišite mi u komentarima o čemu biste još voljeli da pričamo. Ćao!